Dobar dan i ponovo dobrodošli na mom kanalu. Nadam se da se svi nalazite dobro. Nadam se da bez potrebe ne izlazite iz vaše kuće. Kako već znamo, ovaj virus je dosta opasan i napao je ceo svet. Nadam se da se čuvate, nadam se da vaša familija je dobra. Ipak, posle svega, opet sam razmišljao da zaustavim ovu moju priču, ali ipak, kako sam rešio, ispričat ću je do kraja. Ako ste gledali prvi deo ove moje priče, u stvari, možda ste gledali sva delova ove moje priče koja je počela u Jugoslaviju i sada smo ovde u Americi. Kako znate, od prošlih dela, ostao sam bez para, bez stana, bez posla, u Njujorku, u Queensu. Bilo je negde oko 4. januara noć. Da budem iskren, šta da radim, ne znam. Šetao sam po okolini celu noć razmišljajući šta ću i kako ću preživeti. Došlo je jutro, hladno, kako znate u Njujorku, u januaru je dosta hladno, zima je. Počeo sam da tražim posao, gde god sam ušao, svi kažu da nema posla, završio sam još jedan dan. Ništa nisam jeo ceo dan. Ništa nisam pio. Ali na kraju sam saznao da ima jedna kafana u Ridgewoodu, u Queensu, gde naši ljudi tamo idu i igraju karte, poker i farba i šta ja znam. I saznao sam da ta kafana ponekada se ne zatvara čak ono po 24 sata. Našao sam gde je kafana, to je držao jedan stari Albanac, tu kafanu. Ljudi su došli tamo, igrali karte, skoro niko nije pio, ali svi su došli da bi igrali karte. Bilo je za mene to srećno, pošto ako ništa drugo, neće mi biti tako hladno biti na ulicu. Isto moja sreća je bila što ljudima trebale cigarete noću, a tu u okolini prodavnice su bile zatvorene, bile trafike, ali to dalje. I naravno, mene su poslali da im kupim cigarete. Naučio sam da budem iskren gde su jeftinije cigarete. U to vreme kutija cigareta bila 65 centi, a sad znao sam jedna trafika gde su prodali cigarete za 60 centi, jel? Iako sam dobio neki $1, idi kupimo mi kutiju cigareta, kad sam se vratio, tražili su onaj kusur da im se vrati. Neki nisu tražili, a neki su teli čak da im vratim ono 35 centi. Zato kad sam otišao da kupim cigareta, išao sam u onu trafiku gdje su bile malo jeftinije, pa oni 5 centi su svakako ostale meni ako nisam dobio više od tog čoveka. Ponekada sam imao sreće da ako sam stajao pored nekoga i je tu zaradio pare te noći, pa možda mi je dao 5 ili 10 dolara. Da budem iskren, da jedem puno nisam imao. Ono što kažem da sam ponekada dobio 5 ili 10 dolara, to su bile jake, retke pare. Bile su dane kad ta kafana nije radila ili ljudi nisu igrali poker, pa onda gazda meni nije dozvolio da uđem tamo unutra, pošto da kažem jednu stvar, kad se ne kupaš, kad se ne opereš, baš najlepše ne mirišeš. Dobro, kad sam bio u toj kafani, prao sam se onoliko koliko sam mogao u lavabo tamo u kupatilu, ali nije ono kao da ti se istuširaš i šta ja znam.
Za posao je bilo sve teže, ja sam bio prljav, gladan. Ako sam imao po neki dolar, kad sam dobio nekoga ili ostao one pare što sam kupio cigarete, ponekada hrana je bila važna, ali da vam kažem istinu, kad jedno vreme već ne jedete, ni glad više nema. Ponekada u mesto da uzmete pare, jedan ili dva dolara što sam imao, da idem da kupim nešto da jedem, išao sam negde u bioskopu, a ne da bi gledao film, nego da bi mogao spavati bar 2-3 sata. Ponekada sam ostao tamo da se ponovi film. Ali ni za to nije bilo uvek para. U vozu nisam smeo ući, jer desilo mi se nekoliko puta da su me izbacili policija napolje. Ne smeš tamo u vozu da spavaš. Drugo što sam radio, sam potražio jako, jako stara kola, naročito kad su ono bili hladni dani, kad je pao sneg. Tražio sam najstarija kola što sam mogao pronaći. I otvorio sam vrata, ušao sam za taj auto u zadnje sedište sa nadom da ću malo uspavati ili bar neću biti u vetar i u snegu, ali uvek sa strahom da ne dođe gaz da te pronađe u njegov auto. Drugu stvar što sam uradio, znao sam gde mi majka živi, pa otišao sam tamo u toj zgradi gde je ona živela. Naravno, u tom zgradama su bile prednja i zadnja vrata. Prednja vrata normalno nisu bila zaključena, da bi mogao poštar ući ili neko ko dođe u posetu, da bi mogao zvoniti zvona, jer zvona su bile između spoljna i unutrašnja vrata, između prednja i zadnja vrata. Ponekada sam spavao stojeći tu, ako baš sam čuo da neko ulazi, sam se pravio da zvonim ili kobajagi čekam da mi se otvori vrata. Ali to je retko bilo. Najviše sam spavao hodeći ulicom. Prešao je januar, februar, stigao je mart. Zima je i dalje bila. Išao sam ulicom i spavao. Sneg bio. Jednog dana, dok sam sedao tamo gledajući kako ljudi igraju karte, video sam jednog starijeg čoveka, sigurno imao preko 70 godina. Zaradio je te noći puno para. Zaradio je 2700 dolara, to nikad neću zaboraviti. Ja sam razmišljao da bi ja imao te pare, ja bi mogao naći stan, da bi mi platio stan za godinu dana, imao bi šta da jedem, mogao bi da se okupam. I razmišljao sam da moram ga čekati, napasti i uzeti mu pare. Nisam razmišljao u to vreme, da vam kažem, da budem iskren, nećete razmišljati da će vas uhvatiti policija, da ćete stići u zatvoru. Ništa oko toga nećete razmišljati, samo ćete razmišljati da imate nešto da jedete i da ćete se skloniti sa ulice. Kako sam znao kuda će on ići, jer sam znao da živi na neko drugo mesto i će morati uzeti voz. Čekao sam ga iza jednog stuba. Sreća moja, kad je on stigao, izašao sam ispred njega. Umesto da ga napadam, zamolio sam ga da mi da 20 dolara.
sreća moje, a sreća i njegova, stavio čovek u ruku, u džep, izvadio 20 dolara, dao mi te pare, ja sam okrenuo, zahvalio i okrenuo i otišao i on produžio dalje. Ne znam šta bi bilo ako ne bi mi dao ti 20 dolara. Možda bi bio negde po zatvorima, možda čovek ne bi ostao živ, da vam budem iskren. Ja mislim da je toga dana neko čuvao i mene, a čuvao i njega. Mark je bio, više nisam mogao. Sećam se kad sam se razbolio negde u februaru, jer sam izgubio jako puno kilaže, ja nisam bio tako težak. Bio sam negde oko 60 i nešto kila, normalno. A u to vreme sam izgubio sigurno jedno 10 ili 15 kila. Razboleo sam se, počeo da mi curi krv na nosu, počeo sam da imam bolove od stomaka i sećam se, jednog dana sam otišao kod moje majke, jer nekako sam skupio 30 dolara, kupovao sam ljudima cigarete, neki mi dao po neki dolar i skupio sam 30 dolara da bi išao kod lekara. Kad sam otišao kod lekara, lekar mi je rekao da je pregled 40 dolara. Otišao sam kod moje majke da pozajmim od nje 10 dolara. Ona mi je rekla ovako, da njen muž radi za nju i za njene dvoje deca. A ja, ako hoću da se vratim u Jugoslaviju, ona će mi platiti put. Ili da idem napolje, da skočim pred nekog kamiona, da me ubije i ona će platiti da me sahrani. Da biram šta hoću. I zašao sam napolje, vratio se kod lekara i rekao sam mu da nemam više od 30 dolara, da je sve to što imam. Ta gospođica koja je bila tamo otišla da govori sa lekarom, on me zvao unutra, nije mi je uzeo ni jedan dolar. Pregledao me, rekao mi je da imam čir, dao mi besplatne tablete, naravno, bio je jedan Filipinac koji nije imao nikakve veze sa mnom, pomogao mi je više nego moja majka. Kako sam rekao ranije, imao sam i jednog ujku tamo, živeo u Ameriku već nekoliko godina, nisam otišao kod njega. A imao sam jednog brata. Njegov otac i moja majka su bili braća od tetke. Otišao kod njega i rekao, imao mu je blagoje. Rekao sam mu, molim te, kad ti završiš sa kolima, da li bi ja mogu da prespavam u tvoja kola? Rekao mi je da nema problema, to već bilo negde u martu. Rekao mi je da nema problema i mogu da vam kažem da ne samo da je ostavio vrata na auta otvoreno da bi ja mogao ući, nego pre nego što je izašao iz auta, ostavio je grenje da kad sam ušao u ta kola kao da sam ušao u banju. Zamislite, celo vreme sam bio napolje spavao po tuđim kolima, čuvao sam se da ne bi neko, ne bi došao gazda, sada sam u jedna kola koja sam znao da smem biti tu, plus je bilo toplo. Nažalost, ona toplota trajala je svega možda jedno dva sata, posle toga bila kola isto hladna, ali bar sam znao da nikome neće iz tog auta izbaciti. Tako sam preveo tamo još jedno 7-8 dana u njegov auto.
jednog dana, samo što sam ušao u auto i zaspao, neko lupo na prozor, uplašen sam se podigao, ali opet sam se setio da sam u auto mog brata. Kad sam pogledao napolje, video sam njegovog oca. I kralja me pitao, šta radiš tu? Ja sam mu rekao, blago je zna. Kažem, a znam da zna šta radiš tu. Ja kažem, ja nemam gde da živim. Ja sam već 3 meseca na ulicu. Rekao mi da izađem iz auta. Uveo me u kuću. Kao prvo mi je rekao da idem da se okupam. Da vam kažem, posle 3 meseca bez kupanja nisam izašao iz tog kupatila sigurno sat i po vremena. Čekala me čista odela. Bila su puno malo veća, nisu bila nova, to su od mog brata, ali bila su čista. Onda mi uvijek Rada rekao, e sad uzmi telefon i zoni tvoju majku, izvinjavaj se za šta si uradio i da te primi da se vratiš u kuću. Ja sam rekao, ujke Rade, ja nisam ništa loše uradio. Bar nekoliko ja znam. Kaže, uzmi telefon i zovi je, izvinjavaj se. I kaže, dobro, uradit ću. Uzeo sam telefon, ali opet on otišao u drugu prostoriju i uzeo je telefon da sluša šta ja govorim. Naravno, poslušao sam njega, rekao sam majci, majka, ako sam sa nečim pogrešio, puno se izvinjavam, molim te primi me da dođem da živim kod vas. Ona mi je rekla, kako sam ti rekla prošli put, skoči ispred nekog kamiona da te ubije, da platim da te sahranidu. Ili ako hoćeš ti platim put za Jugoslaviju. U to se ubacio moj ujak i rekao joj, ne mogu ovde ponoviti te reči koje joj rekao i šta joj još zvao. Meni je rekao da joj zatvorim telefon. Naravno sam to uradio. Saznao sam kasnije da je on nju sreo jednom u prodavnicu. Šta je joj rekao, šta je uradila sa njom, uradio sa njom, jer ona ostavila i one stvari koje je kupila i izašla napolje iz prodavnice. Posle tog poziva telefona on mi je rekao da on i Ujna se spremili da idu za Jugoslaviju, a ja da će biti u Jugoslaviju 2 nedelje, ja da ostanem sa bratom da živim tu sa njim u stanu, šta će on jesti, jesću i ja, ali u međuvremenu moram da nađem posao i stan. Ne mogu da kažem ništa loše o mom bratu. Stvarno, šta god je on jeo, kupio je i za mene. Kad sam bio čist, kad sam bio okupan, a sada je već bilo i proleće, ono došao prije, za par dana sam pronašao posao da radim u jednu fabriku, isti posao što sam radio i ranije na peglanju džempera. Ali isto sam pronašao i jedan posao, kad završim taj posao, išao sam u jedan restoran gde 2-3 sata uveče sam prao sudove. Onda sam upoznao jednu devojku iz Crne Gore. Njeni roditelji su imali jednu kafanu, jedan restoran tamo u Njujorku. I ona mi je rekla, zašto ja ne radim tu kao konobar? Da budem iskren, nikad u životu nisam radio kao ono konobar. Ona mi je rekla, nemoj da se plašiš. Radio sam tu kao ono konobar vikendom. Mogu da vam kažem, ja sam jedino što sam uzeo poruke, ona odnela sve
piće i hranu. Nisam ja morao skoro ništa raditi, a ipak platu sam dobio po 40 dolara na noć. Plus ako neko ostavio neke pare, ona nije uzela, dala meni. Tako za te dve nedelje što moj ujak bio u Jugoslaviji, ja sam imao već jednu platu od fabrike, pošto tako je u Ameriku, ne dobiješ platu za prvu nedelju, nego za prvu nedelju te plati do krajem druge nedelje. Ali isto tako sam dobio nešto para iz restorana za služenje, nešto para sam dobio tamo gde sam pravao sudove, tamo sam radio opet 3-4 dana nedeljno pravao sudove, po 2-3 sata, 5 dolara na sat sam dobio. I tako skupio se nekoliko stotina dolara dok je moj uvijek došao. Kad se on vratio, me je pitao da li imam posla, sam mu rekao da imam 3 posla, da zaradim dobro, ali da stan još nisam našao. Rekao mi je da mogu ostati kod njih još 2 nedelje, ali u te 2 nedelje moram da nađem stan. Naravno, tražio sam negde jeftini stan da bi mogao platiti. Sada se skoro završile i one 2 druge nedelje i ja još nisam pronašao stan, ali pronašao sam jednog prijatelja preko mog brata, zvao se Jovica, pa mu zamolio tog Jovicu ako mogu da prespavam u njegova kola. Naravno, sada je bilo malo drugše, jer imao sam tu prijateljicu kad nisu bili njeni roditelji kod kuće, ja sam otišao tamo pa se okupao, imao sam para za hranu, tako više nije bilo problema da nisam bio čist, da nisam imao šta da jedem. Ali i dalje sam spavao u auto. To je bilo tako jedno 4-5 dana još. Množina para sam ostavio tamo kod Vikarade, samo sam uzao one pare što Kobajagi sam platio stan, plus nešto za hranu. Jedno večer sam otišao tamo u kafanu da bi večero i tu bio jedan čovek, on je bio vlasnik te kuće, te zgrade gde je bila ta kafana, i razgovarao sa jednim čovekom da on ima gore jedan stan, da su posebne spavače sobe, da ima jednog čoveka tamo koji plati 25 dolara nedeljno, ali treba mu još jedan čovek. Ja kad sam to čuo, to za mene je bilo sjajno. Ja otišao kod njega i kažem, evo ja ću uzeti taj stan, evo mam ovde odma pare, 100 dolara ono za mesec unapred plus 25 dolara za prve nedelje. On kaže, dobro čoveče, nije to problem, ali ko si ti, ja tebe ne poznajem, ne mogu tek tako da ti dam stan. Ja kažem, čekajte molim vas, čekajte ovde. Dotrčao do Vikarade i mu rekao da uzme pare sa njim, 500 dolara, i da ide sa mnom. On kaže, a zašto ti treba 500 dolara? Tvoje su pare, a zašto si ti trebaju? Kaže, molim vas, ukrado, samo uzmite pare i ajdete sa mnom. Kaže, dobro, sigurno si pravio neku glupost, otišao si negde u kafanu, nešto razbio. Kaže, nisam ništa, ukrado, molim vas, samo ajdete sa mnom. Gde da idem, sam mu rekao, gde? Stigli smo tamo u kafanu. Čika Đura i dalje bio tamo, ja kažem, dajte njemu 500 dolara. Kaže, šta je uradio, dragi, zašto 500 dolara? Kaže, ništa, ne znam pojma, nemam zašto. Kaže, a ti z njega poznaješ, ali? Pa da, to mi je unuk. Pa ništa nije uradio. Ja imam gore jedan stan, pa je teo da Loro će da ga uzme, ja ne znam ko je on. Pa dobro, a zašto mu tražiš 500 dolara? Ma jok, mu ne tražim 500 dolara. Meni samo treba, već mi je dao sve što treba da mi da. Ja sam onda rekao, Vikarada, molim vas, dajte mu te pare. Čika Đuro, vi to zadržite. Ukoliko ja nemam da vam platim stan, gubim posao ili tako nešto, ja imam gde živeti 20 meseca, ali svake nedelje ja svakako ću vam platiti stan.
I mogu da vam kažem da sam dobio taj stan, da za sada sam imao moju sobu. Jako sam morao deliti dnevnu sobu i kuhinju sa još i WC sa još jednim čovekom, ali moja spojavača soba je bila pod ključom, imao sam moju sobu, niko tamo nije ušao, nisam više spavao na ulicu. Da vam kažem da sa poslom bilo je što bolje i bolje, našao sam posao u drugoj fabrici gde nisam više morao da radim, da perem sudove, pošto ovde sam imao jako dobru platu. Mogu vam kažem da od toga dana stvari su za mene pošle sve na bolje u Americi. I mogu da vam kažem da od ovog dana, ako želite i dalje da slušate o mojoj priči, mogu vam pričati i dalje kako sam živeo u Americi. Ne mogu da vam kažem da je sve bilo zlatno, imao sam i problema, bio sam oženjen nekoliko puta, ali da vam kažem da nikada više nisam bio na ulicu. Ako želite da čujete kako je bilo do kraja u Americi i gde sam još živeo i zašto, ostavite komentare na YouTube-u. Nadam se da ste do sada pratili ovu moju priču. Vidjet ćemo iduće nedelje da li ćemo produžiti sa mojom pričom ili možda ćemo početi nešto novo. Za sada puno vam hvala. Nemojte zaboraviti, pritisnite ono crveno dugme, pratite nas. Čak i ako ne produžim sa ovom pričom u Americi, govorit ćemo o život koji vodim danas ovde u Srbiji. Ponovo, puno vam hvala, do sledećeg puta, doviđenja.